Sve utakmice protiv TSC-a bile su interesantne ove sezone, ali nijedna nema značaj kao sutrašnje. Očekujete li dobar futbal ili da značaj meča ipak utiče na kvalitet igre? Očekujem dobar futbal, očekujem obe ekipe koje hoće da igraju futbal i nadam se da ćemo ponoviti igru iz posljednjeg meča i trijumfovati. Najbitnije je prolaz dalje, tako se spremamo, tako radimo i mislim da je to osnovni cilj. Da li su svi igrači spremni za utakmicu? Jesu, većina igrača, imamo malo problema sa virusom, ali ništa strašno, tako da gro igrača je spreman. Koliko Ivaniću znači što je odmorio za ovaj meč ili je ipak imao lakšu povredu? Odmarao je, bio je spreman da igra svih 90 minuta i jednostavno smo podelili minutažu i mislim da će biti, da kažem, i željan i oran za igru protiv TSC-a. Kolika je prednost domaćeg terena za TSC ili to ne predstavlja hendikep za Crvenu zvezdu? Svakako da je prednost, svako voli da igra na svom domaćem terenu. Mi znamo koliko nam prija da igramo kod kuće, da imamo podršku navijača u mnogo većem broju nego što je to moguće protiv TSC-a, tako da imaju tu prednost. Međutim, moramo da se oslonimo na svoju igru, znamo da će naši navijači doći, da će nas podržati, da verujemo u to što radimo i da prođemo dalje. Jeste li vežbali penale pred utakmicu u Kruševcu i da li ste ih vežbali pred ovu utakmicu? Penali se ne vežbaju na dan pre utakmice, to se vežba stalno u kontinuitetu i stalno kad šutiraju igrači imamo neke svoje principe kako to gledamo, šta radimo i onda na osnovu toga i na osnovu njihove spremnosti u datom trenutku podelimo zaduženje ko će biti izvođač, ko neće. Imali ste na prethodne dve utakmice protiv TSC-a višestruke strelce Bukari i Pešića, pa može li to da se ponovi u njihovoj režiji ili možda u režiji Kateje Ivanića? Pa ne bih se žalio ni da njih dvojica opet postignu golove, a nikako iako Ivanić ili Kateje postignu golove. Nije bitno to, bitno je sa timskog aspekta da se prođe, da se odigra dobra utakmica, ko će biti strelci, to je najmanje bitno. Još dva koraka vas dele od mogućnosti da budete prva generacija u istoriji kluba sa tri uzastopne duple krune, pa koliko je to veliki motiv? Pa svakako da je veliki motiv, ne pruža se takva prilika često, ova generacija je puno uradila za Crvenu zvezdu i mislim da sad moraju da pronađu i energije i motivacije i želje i da kažem iscedi sebi poslednji atom snage da dođu do tog cilja što bi ih svakako svrstalo u, da kažem, sam krem i neku istoriju Crvene zvezde o kojoj će se pričati još dugo, dugo. Međutim, treba gledati sa aspekta toga da je to jedna fudbalska utakmica, kup, specifično takmičenje, idemo da igramo dobar fudbal i da prođemo, ne treba se opterećivati rekordima i šta bi bilo kad bi bilo, korak po korak, sutra polufinale, da probamo da prođemo polufinale pa ćemo onda videti za dalje. U kakvoj je formi Kanga? Malo je, čini se, ispao iz ritma zbog povrede. Pa ne bih se složio da je ispao iz ritma, mada forma i lepota su prolazne stvari. Dobra stvar sa formom je što možda se vrati, a lepota ne može. Tako da mislim da će Kanga biti pravi u tim utakmicama koje su nam najpotrebnije. Da li je to sutra ili je, Bože zdravlje, finale, ali u svakom slučaju normalno je da dođe do oscilacije i kod njega i kod svih drugih. Ne mislim da je nešto drastično, ali pošto smo navikli, pošto je on navikao na visok nivo igara, sve navijače, možda se malo čini i da kažem i novinarima i navijačima da je u malo slabijoj formi. Zamenili ste Rodića na poluvremenu, da li je Zaro bliži mestu startera na sutrašnjoj utakmici? To je neko pitanje koje ne bih sad odgovarao iz razloga što ne želim da odajem polaznu tačku pre utakmice, ali u svakom slučaju Azarov se diže, Rodić je malo ispao iz ritma koji pronalazi polako sad. Nije to jedina utakmica u životu i treba će i Rodić i Azarov za budućnost, tako da vidit ćemo ko će sutra biti starter. Opšti utisak da su navijači ove sezone najviše uživali u dobrom fudbalu gledajući duele Zvezde i TSC-a, više nego recimo večiti derbi. Pa da li je to i vaše mišljenje i kako to komentarišete? Pa drugačije utakmice, totalno drugačije utakmice, drugačija priprema, drugačiji psihološki naboj. Kad pogledate utakmica na papiru, da, Zvezda Partizan, Zvezda TSC, Partizan TSC, ali toliko je velika važnost, da kažem, te utakmice sa Partizanom i toliko je veliki naboj psihološka, neko trenje, neki strah
koji je prisutan svih ovih godina, za koje ja znam kao član stručnog štaba i kao šef stručnog štaba, da to negde ne donosi ništa fudbal, možda zbog toga što su nam to jedini, da kažem, veliki rivali, da je to, ne znam, pre 35 godina u bivšoj Jugoslaviji ste imali 4-5, pa onda možda nije bila ta tenzija, pa je bio veći kvalitet fudbala. Sad se to svede da je to na život i smrt, a kad je na život i smrt, onda ste obično u grču i onda to ne bude kako treba, dok protiv TSC-a bude jedna fudbalska utakmica, fudbalski ambijent kod njih, kod nas uvek lepa atmosfera, tako da sve to ima, sve to daje tu jednu potpuniju sliku, da kažem. Sa taktičkog aspekta mnogo puta se ne bi složio, jer ono uvek se negde iz derbija izvuče taj zadnji utisak ili drugo poluvreme da je uopšte i ne bude fudbala, nego bude nekog rata, borbe, otvorenih arkada, crvenih kartona. Ali je bilo i, da kažem, i prvi derbi tamo na JNA i ovaj kod nas ovde koji smo dobili 1-0 prvo poluvreme, stvarno model kako treba da izgleda. E sad, potrebno je malo strpljenja da to bude tako svih 90 minuta. I nekada vaš cimer, a sada rival, kakav odnos imate trenutno sa trenerom Lazetićem? Pa imam odličan odnos, radi jako dobro svoj posao, u suštini sa svim kolegama imam jako dobar odnos jer ih sve poštujem i gledam da kad pričamo s kolegama, pričam u superlativu, ne iz kurtoazije, nego zato što mislim da svako od njih radi svoj posao u okolnostima u kojima radi na najbolji mogući način. Mislim da Lazetić ima i kontinuitet i podršku kluba i dobru ideju i dobru viziju i da je, da kažem, prodao ideju igračima da igraju na taj način na koji igraju i da se to vidi bez obzira koji sastav izvede. Uvijek igraju isto, igraju dopadljivo i, kažem, želim mu sve najbolje osim u mečevima protiv nas.